svima, ja sam Eleonora i danas imamo jako zanimljiv video. Danas čitam vaša paranormalna iskustva koje ste mi slali na mailu paranormalneispovesti101@gmail.com. Ako želite da učestvujete u sljedećem slučaju, ako želite da učestvujete u sljedećem videu paranormalnih ispovesti, pridružite se, pošaljite vašu priču na mail i onda ću da čitam vašu priču. Iskreno, dobila sam dosta mailova, nisam očekivala ovoliko. Jako sam srećna zbog toga i jako mi je drago što je puno vas slalo vaše paranormalne priče. Neću moći u ovom videu sigurno sve da ih pročitam jer ih je previše, ali definitivno ću da zabeležim one koje sam pročitala kako bi u sljedećem videu nastavila od onih koje nisam i potrudit ću se da napravim dovoljno videa toliko da mogu da sve vaše priče pročitam i da svi budete pomenuti u videu. Naravno, neću da čitam ko je ko jer on mi je dosta vas pisao da žele da ostane anonimno. Nisam sve priče čitala, pročitala sam možda 2-3 i onda sam rekla da neću da ih čitam, nego da onako bude kao da čitam prvi put ovdje pred vama. Znači, pročitat ću vam priču, onda ću malo da komentarišem od njom, da pređemo na sljedeću i da. Čitam bukvalno redom kako ste mi slali, znači ko je prvi poslao, taj će sigurno da dobije pročitan mail. Prvo, moje creepy iskustvo. Zdravo, Eleonora, imam 14 godina i dolazim iz jednog sela u Srbiji. Želio bih da ostanem anonimna. Dobro, dobro, to je okej. To nisam pomenula, mislim, možete da ostavite anonimno. Ja svakako neću da, ono, da pričam vaše ime sa maila, kako se zovete. Kod nas postoji jedan napušteni mlin koji nije nimalo mali, ne kao zgrada, već postoje dosta objekata u tom predelu. Pošto su moje dve drugarice bile sa drugovima tamo, ja i moj drug smo odlučili da vidimo gdje su jer je počeo da pada mrak. Kako smo se približavali, oboje smo vidjeli nešto crno, visine malog deteta, prošlo iza moje drugarice. Oni su nastavili pravo, a ja i moj drug otišli do jednog podruma. Pričali su dok nismo stigli dole, kada smo čuli lance i nečiji govor. Kada smo počeli da pričamo, više nismo čuli nikoga. To mjesto je već dugo napušteno i niko ne dolazi tu. Moje drugarice i ja bismo vidjeli usred bela dana siluete, ali ovo je bilo presudno. Posle toga više nisam odlazila tamo čak do danas. Iskustvo nije toliko strašno kada se priča dok se ne doživi. Nadam se da nisam poslala pogrešan mail. Nisi. Iskreno, ja sam osoba koja se plaši takvih napuštenih mjesta i stvari. Ja nikad nisam zainteresovana za posjećivanje takvih mjesta, iskreno. Nisam imala neko loše iskustvo, ali ne želim da ga imam. Bukvalno tako mogu da to kažem. Svaka čast što uopšte blejite u takvim mjestima i što idete do nekog podruma. Meni su ta mjesta jako creepy i definitivno postoji velika mogućnost da je ukleto i da postoji nečega tu, tako da sigurno ne bih vam preporučala da idete u bilo kakva napuštena mjesta. Ne znam šta vi mislite o tome, ali ja nisam uglavnom zainteresovana za to, tako da, da. Ovo je jedna priča koja se nije desila meni, već mom dedi. Kada je moj deda imao 16 godina, to je bilo jako davno, mislim 1955. U svom selu gdje je živio na nekoj planini i u drugom selu je bila neka kao proslava rođendan ili neko venčanje, ne sjećam se baš najbolje. I njegovi roditelji i brat su otišli u to selo da proslave i prespavali kod tog domaćina kog su bili. Već je bilo kasno, možda 9 sati, nije htio da ostane kod njih i već je htio vratiti kući. Roditelji su mu govorili da ostane jer je kasno, međutim on nije htio i vratio se. E sad, pošto je bilo tako doba da nije bilo puteva kao danas, nego su bile kao neke kozije staze, oni šumski putevi, pa kroz livade, da bi se došlo do tog sela. Na pola puta, u pola šume, bukvalno šuma danas i nije više. Sad je fin put u toj šumi po legendi koja se prenosila sa koljena na koljeno, jako davno, pre možda jednu 500 godina. Tim putem smo prolazili svatovi ili svatba, taj mladoženje je bio zaljubljen u jednu devojku koja je bila siromašnija od tog momka i roditelji mu nisu dali da se oženi tom devojkom, već ga ožene za čerku kod nekog namjesnika opštine, zato što su bogati. Pošto je tako bilo zastupljeno veštičarenje, ta devojka koja je bila siromašna proklela je te svatove i oni su se zakamenili. Dan danas postoji to kamenje tih ljudi što su se zakamenili.
Stari ljudi su pričali kako se tu noć, baš na taj dan kada su se oni zakamenjali, dešavaju čudne pojave, čuju se krici, plač žene, nekada se čuje muzika, pa su se ljudi pronalazili i Rozmarin sa masom kao ukras, pa nekada pronađu onaj veo sa venčanice. Bilo je slučajeva da se ukaže kao neka silueta čoveka. To se baš i desilo mom dedi kada se vraćao kući blizu tog mesta. Naišao je na čoveka kako sedi ispod drveta pokraj vatre i samo je prosto prošao pored njega kada je ovaj povikao njegovo ime. Moj deda se okrenuo i odgovorio mu. A on mu kaže kako će mu se desiti nešto loše u porodici. Moj deda sav prestranjen kaže: "Bože sačuvaj" na arapskom, šta to pričaš? Kada se moj deda to rekao, odjednom strašan vrisak se čuje, moj deda se od straha legne na pod. Kada je ustao, niti vatre, niti tog čoveka nije bilo. Sutradan je moj deda došao na isto to mesto i na isto mesto je zatekao tako jedan lepo isklesan kamen. Pretpostavlja da je taj čovek bio na toj svadbi i da je on proklet. Koliko je istina, ne znam, tako mi je pričao moj deda. Jako zanimljiva priča, mislim, imam i ja tako neke priče mojih baba i deda koje su uglavnom malo preuveličene od toga kako se zapravo desilo. Moguće je da je on se nešto preplašio, da je čuo nešto i da je onda pokušao da napravi da zvuči malo strašnije, ali definitivno zanimljiva priča, iskreno ja volim da čujem o tim nekim legendama i nekim stvarima koje su se dešavale nekada davno i u kojima se ono pričalo pre i verovalo slepo u to. Iskreno mislim da su ljudi tad bili mnogo hrabriji kada su tako išli nekim putinjama i kroz šume, kroz livade kako bi došli do određenog mesta, ali mislim da je tad možda to bilo čak i sigurnije nego danas, jer danas bukvalno, kako znamo iz mojih videa, ima ubica na svakom koraku, tako da pazite se šta radite. Ćao Eleonora, ako moja priča završi utav, htjela bi ostati anonimna, na početku bih želela da verujem u paranormalne stvari, želela reći da verujem u paranormalne stvari, duhove, boga, đavola i ostalo. Ovo mi se dogodilo ove godine u drugom mjesecu. Legla sam spavati i zaspala i sve je bilo ok do trenutka kada sam osjetila nenormalnu težinu na predelu trbuha. Znam da sam svim snagama htjela maknuti to nešto, ali me sve više pritiskalo i kada sam to gurala od sebe, sećam se da sam glasno zivala mamu i govorila neka se makne, zato se probudila u suzama moleći oče naš i srce mi je nenormalno tuklo. Pre jezive bila sam užasno uplašena. Kada sam otvorila oči, jedna misao mi je bila: ne daj Bože da je 3.33, inače kada se probudim imam naviku pogledati koliko je sati. Par sekundi sam plakala i jednostavno dolazila k sebi, onda sam pogledala sad, bilo je 3.34. Ako tad nisam umrla, neću nikada. Nakon toga, do jutra nisam mogla zaspati, molila sam dosta dugo i oko 2 dana nakon toga nisam se usudila spavati bez svetla. Razmišljala sam da li je to možda paraliza sna. Nikada pre nisam doživjela ništa slično, nisam mogla pomognuti, ali opet nisam bila budna jer su mi oči bili zatvorene. Nisam napomenula da kad sam otvorila oči sve je prestalo i napokon sam se mogla pomaknuti. Ispričavam se na greškom, žurila sam pisati, obožavam ti, gledam ti, volim te puno. Hvala tebi, volim i ja tebe puno. Ja mislim da si ti doživjela nešto, paraliza sna bi trebalo da bude kada ste vi kao budni, a zapravo spavate. Mislim, ne znam kako da to pišem, mislim nisam ja imala paralizu sna, niti želim da imam, ali to je bilo verovatno neka vrsta halucinacije koju si imala u toku sna, mislim to je jedino kako mogu da objasnim to. Mislim da sam čula da je neko pričao kog ja poznajem o tome, da su imali isto to kao da im nešto stoji na grudima, da ih steže. Ali s obzirom da kaže da si spavala, pretpostavljam da je bila samo neka noćna mora, neka halucinacija. Ali s obzirom da je ono u đavolje je doba, iskreno, ne znam šta da ti kažem. Uglavnom, postoji mogućnost da je paraliza sna ili samo neka halucinacija u toku noći, nešto što, ne znam koliko verujem u to tumačenje snova, ali možda imaš nešto u svom životu što te onako mučilo, o čemu si razmišljala i onda se to odrazilo na tebe u snu. Iskreno ne verujem mnogo u to tumačenje snova, ali verujem da ako imate nešto što vas muči, da onda ćete to da sanjate i da će da sanjate neke noćne more i neke tako loše stvari. Ali nisam sigurna da li ovo paraliza sna, iskreno se ne razumem toliko u to, zato što nemam mnogo iskustva s tim. Nisam baš sigurna. Ćao Eleonora, evo ja sam odlučila da ti ispričam jednu svoju, ajde nazovimo, paranormalnu aktivnost ili kako već da kažem. Nedavno sam se doselila u novi stan gdje živimo kao podstanari jer smo studenti u drugom gradu. Sve u svemu stan je malo mračni i bukvalno
prvog trenutka kad sam došla, ne mogu reći da me bilo strah, ali osjetila sam neku jezu, da ti ne bi sad opisivala interijer stana. Važno je napomenuti da ispod kreveta za spavanje postoji jedna zavesa koja bi kao trebala da odvaja dnevnu od spavaće sobe, ali je skupljena. I kada sam u prvih par dana bila sama kući, primetila sam se ta zavesa par puta zanjihala. Bilo me je strah, ali sam se napravila kao da ništa ne vidim. Mislila sam da je promaja ili nešto tome slično. Nakon par dana sve je bilo normalno dok nije pao mrak. Jer sam pokušala da zaspim, ali sam se probudila veoma brzo kada sam otvorila oči, bio je mrak. Ali sam imala osjećaj kao da mi nešto isijeva iz očiju. Ne znam kako bih to mogla opisati, recimo kao kada držite ruke na očima, pa jako pritisnete i onda vam se ono kao menjaju boje pred očima. Ali što je najgore od svega, izgledalo je kao da neka stara žena stoji iznad kreveta moje sobe, nešto govori i kada me vidjela rekla mi je: ne boj se, tebi neću ništa, ti si dobra. Ne znam šta bih tačno trebalo da mislim povodom toga. Sutra dan kada sam se vratila iz grada, kuća je bila prazna, ali se zavesa, samo da napomenem da se zavesa nalazi baš tu ispod sestrinog kreveta, opet ljuljala. Malo je reći da sam izletela iz kuće, otišla u hram i zapalila tamjan, nisam znala šta drugo, ali nakon toga je prestalo. Eto, to bi bilo neko moje kratko, da kažem, iskustvo. Imam još jedno, ali je trajalo jako, jako kratko, ali je bilo zastrašujuće, pa evo to mogu napisati. S obzirom da u mom rodnom gradu živim malo dalje od centra grada, jedne večeri smo se ja i moje dve sestre vraćale iz grada kući autom i sad na pola sata se renovira jedan most i kada smo polako približavale, vidjeli smo jednog čoveka kako nepomično stoji tu i ne reaguje na to što malo to prilazi. Sve smo se učutale kada smo ga prošle, samo sam rekla: ne smijem vam reći na koga mi liči ovaj čovjek. Sve tre smo počeli da vrištimo jer smo sve tri prepoznali istog čoveka u njemu, to je Nebojša Glogovac, nikad se nisam prestrašila kao tada. Ako nekim slučajem budeš delala ovu moju priču, nemoj govoriti moj, želim ti sve najlepše, samo tako nastavi. Hvala puno. Jako zanimljivo, iskreno, ja treba sad uskoro da se selim i jako me plaši kada čitam ovakve stvari o nekim ukletim stanovima i tim starima, zato što kada živite u svojoj kući ceo život znate da nije uklet, ali kada se doselite negdje drugo da nikad ne znate da li je to mjesto ukleto, da li je neko umro tu i da li se tu nešto strašno desilo. Iskreno, jako, jako zastrašujuće, pogotovo kada tu treba da spavate, ne znam. Ovo što ti se desilo kada si se probudila i vidjela neku ženu i to mi deluje kao prle iza slana, ne znam zašto, zašto znam da ljudi uglavnom kažu da vide nekog, neku staru ženu, kada sanjaju prle iza sna. Moguće sasvim. Inače, što je zanimljivo, je sve to prle iza sna u medicini uopšte ne postoji kao bilo kakav ono termini ti bilo šta. Idemo na još, ne znam koliko ću još pričam, hoću da vam pročitam, sad ćemo da vidim. Pozdrav, ja sam Aida, pratim tvoj YouTube kanal, čula sam za tvoj novi servir i odlučila da ispričam svoju priču. Sve je počelo posle mog venčanja, muž i ja smo odlučili kupiti kuću koja je na prvi pogled izgledala jako lepo. Imala je 3 sprata i bilo je baš ono što smo mi tražili, veliko dvorište, uređen vrt, kuća i snova. Odlučili smo da odemo u obilazak, da pogledamo kako je iznutra, svaka prostorija je bila nameštena, svaka lepša od prethodne. Iako je jako sumnjivo da se kuća prodavala po veoma niskoj cijeni, dugo smo razmišljali i na kraju odlučili da ipak kupimo. Prvi par dana sve je bilo super. Izmenili smo neke sitnice u sobama, namestili po našem ukusu i odlučili da napravimo proslavu povodom useljenja. Pozvali smo naše prijatelje, porodice, sve nama dragi ljudi, zabavljali smo se, sve je bilo super. Negde oko 1 posle ponoći, gosti su se razišli, muž i ja smo ostali sami u našoj kući, bili smo jako umorni sa pospremanje pa smo se ostavili kako jeste. Otišli smo na drugi sprat i zaspali. Negde oko 3 sata probudilo nas je snažno lupanje na vratima naše sobe. Iako znamo da smo zaključali ulazna vrata, pitali smo se ko bi to mogao biti. Suprug je otišao da otvori vrata, ali kako nikog nije bilo, vratio se i sedeli smo tako na krevetu. Tako smo začuli snažne korake, kao da prolazi četa vojnika kroz kuću i ponovo lupanje na vrata. Polako smo ustali i zaključili vrata, zatim nastaje jeziva tišina, kao u horror filmovima, ništa se nije čulo. Mislili smo da su lopovi, htjeli smo zvati policiju, ali smo shvatili da su nam telefoni dole na prvom spratu. Jezivo, previše. Nismo imali hrabrosti izaći iz sobe, vidno preplašeni, sedeli smo u sobi na krevetu, zatim smo začuli lomljenje stakla, lupanje prozora, pomeranje nameštaja, opet oni koraci, zatim jezivi smek, pa onda plakanje i to je trajalo do 8 sati ujutro. I onda opet ona jeziva tišina. I tako smo oko 12 sati popodne začuli lupanje na vratima, ovaj put u zvono.
Polako smo prešli vratima, polako smo otključali i krenuli smo vani. Začuo se glas komšinice koja je živjela u kući do nas, dozivala nas je. Polako smo spuštali niz stepenice, činilo se da traje čitavu večnost, strah se uvukao u kosti. Očekujemo da će neko da izlazi, da se pojavi, nikoga nije bilo. Otišla sam do ulaznih vrata, komšinica nam je poželjala dobro jutro i donela je voće. Ušla u kuću, izvinjala sam joj se što je u neradu koju je zatekla i rekla sam joj kako su vratno lopovi sinoć bili tu i kako smo zvali, kako ćemo zvati policiju. Zatim se nasmijala i rekla ne znam kakvi su provodnice, ali znam da nema nerada. Zatim sam pogledala u dnevnu sobu i vidjela da je sve ono kako smo ostavili posuđe bilo čitavo i na stolu, kuhinji, prozori, čitavi namještaj na svom mestu, zavladao je šok. Ispričala smo je dešavanje od prošle noći, onda sam nasmijala i rekla kako smo vratno sanjali nešto. I odlučila sam da nećemo nikom pričati o tome. Isti dan smo pozvali jednog čoveka koji je znao duhovima i paranormalnim stvarima. Ispričali smo mu priču i rekao je da bi volao ostati tu noć u kući i vidi o čemu je reč. Tako je i bilo. Ta noć je bila najduža, nismo nikako spavali i čekivali jutro. Nakon je stanuo, čovjek nas je pozvao i došli smo u našu kuću. On je sedao i rekao nam, ovaj kuć je zarobljen duh jednog vojnika. Kuć je sagrađena na njegovom grobu, on ne dozvoljava nikome da bude tu. I rekao kako bi za nas bilo najbolje da odemo iz te kuće što smo radili. Prodali smo kuću, uzeli naše stvari i otišli što je dalje moguće od tog mjesta. Ispričali smo novim vlasnicima što se dešavalo, rekli su da će to srušiti i tu praviti novu. Danas muž i ja smo sretni u našoj kući sa našom porodicom, u to mjesto više nismo išli, možda u budućnosti posjetim to mjesto da prođem tim putem. Za sad još uvijek nemam hrabrosti za to. Ovo je bila duga priča, ali se iskreno nadam da ćeš je pročitati i obaviti. I objaviti. Pozdrav. Pozdrav i tebi. Hvala puno na ovoj priči. Bukvalno pišeš kao pisat, bilo mi je tako zanimljivo kao da čitam neku knjigu, bukvalno. Ali, iskreno, ja se, mislim, malo pre sam pričala o tome kako se plašim tako toga da bukvalno može da bude ukleto mesto koje kupiš i možeš mnogo da se zezneš. Ali, iskreno, ne znam šta bi radila da mi se tako nešto dešava. Uglavnom, umim da budem dosta paranoična kad ako čujem neki zvuk, nešto, da se onako preplaši i ne znate o čemu se radi, a pogotovo kada se radi u kući i da vas pratim, da ne znate što se dole dešava i čujete takve zvukove, onda vidite da je ono, sve okej, da se ništa nije desilo. Jezivo, stvarno. Želim vam sve najbolje u novoj kući i nadam se da su novi vlasnici uspjeli da se otarase duha, ne znam šta da kažem drugo, jako jeziva priča iskreno, ali mi je bilo jako zanimljivo da je čitam. Moja ispovest. Iskreno ne znam da li će bilo ko poverovati u ovu priču, ali sam sigurna da to nije bilo živ čovjek. Delo je zanimljivo. Imala sam možda 12 godina kada se ovo desilo, što je najčudnije, desilo se oko 14-15 sati, znači 2-3 popodne, znači u sred bela dana. Priča ide ovako. Pošto sam već imala dovoljno godina da se sama snalazim po gradu i u saobraćaju, tog dana sam sama otišla do tetke biciklom. Sve je bilo normalno kao i uvek, sve dok nisam krenula nazad kući. Dakle, kao što je već rečeno, bilo je negdje između 2-3 kada sam se vraćala od nje. Na putu do moje kuće postoje jedno groblje pored kog moram da prođem. Ranije mi to nije bio problem jer nisam imala razloga da se plašim, međutim nakon svega sad izbegavam da prođem tuda. Sve o svemu, dok sam se približavala tom groblju, videla sam dečaka od prilike svojih godina kako stoji na sred staze i gleda u mom pravcu. Pošto nisam htjela da ga udarim biciklom, zakočila sam ispred njega očekujući da se pomeri. Međutim, on me je par sekunda gledao, potom stao sa moje leve strane i počeo da govori nešto. Nisam ga razumela, jezik definitivno nije bio ni srpski, ni mađarski, ni romski, niti engleski. Govorio je kao više za sebe, ali me je gledao direktno u oči. Od šoka se nisam odmah sklonila, ali kada sam došla sebi pogledala sam njegove ruke i vidjela da su mu ruke ugalj crne. U tom trenutku sam otrgla svoju ruku i ponovo krenula biciklom dalje. On je potom počeo da vrišti za mnom i niko se osim mene nije okrenuo da pogleda zašto se dečak dere. Ne bih ni ja toliko mislila o tome da ga nakon toga nisam vidjela par puta. Prvi susret nakon toga bio je kod moje drugarice na par sekundi, ali je dovoljno da mi se sledi krv u žilama. U principu ja sam sedala u drugaricinoj sobi na podu, pričali smo raznim glupostima i šalili se sve do momenta dok ona nije izašla iz svoje sobe u kuhinji da skuva kafu. U jednom trenutku je viknula moje ime da me pita kakvu kafu hoćem. Kada sam se okrenula glavu u levu stranu, videla sam njegovo lice pored sebe. Zatvorila sam oči i vrisnula, na što je ona brzo dotrčala. Njoj je bilo jasno šta se dešava, ja sam je objasnila tek nakon nekih pola sata kada sam se smirila. Iskreno, imaš par susreta sa njim, ali ovako je već dugačko, glavno i rečeno. Zanima me samo da li će me to pratiti do kraja života i za ime Boga šta je to. Iskreno, ne znam, jako jezivo. Prvi deo priče
mi je delovao kao možda neki dečko s nekim mentalnim problemima ili tako nešto, zato što mi to deluje kao neko ko priča sam sa sobom, nešto sebi u bradu i ko se dere i vriše bez ikakvog razloga. Ali ovo što si ga ti videla i što se toliko uznemirila, znači da stvarno, ne znam, jako... Ne znam šta vi mislite, ljudi, pišite dole u komentarima da pomognemo, šta se ovde dešava, da li je neko imao neko slično iskustvo. Iskreno, ne znam da li... Ne znam. Ne znam kako da ti pomognem, bukvalno. Prvo kada sam čitala, bilo sam u zonu, ok, radi se o nekom dečku, nekoj osobi pravoj, koja ima neki mentalni problem, ali kad kaže da si ga više puta sretala i viđala, onda to malo zvuči već jezivo i kao nešto paranormalno. Ne znam, pišite dole ljudi kako da pomognemo ovoj devojčici, devojci. Iskreno ne znam. To je bilo to ovaj video, mislim da je već dovoljno dugačak, ostalo je još dosta mailova i definitivno ću uskoro da snimim i drugi deo ako vam se ovaj bude dopao. Želela bih da snimam dosta ovih videa zato što mislim da su jako zanimljivi. Iskreno volim da čitam vaše priče i volim da čujem tuđe iskustva o paranormalnim stvarima. Meni su te stvari zanimljive, iako ne verujem baš u sve. Dosta mi je zanimljivo da pričam o tome i da istražam u tim stvarima, tako da pišite dole u komentarima ako možete da pomognete nekim od ovih ljudi, da napišite da ako ste imali neko slično iskustvo, ako se poistovećujete s njima. Opet ponavljam, paranormalne ispovesti 101@gmail.com, šaljite vaše paranormalno iskustvo i iskreno nadam se da vam je bolje svima koji ste slali mailove i da vam se ne dešavaju više ovakve užasne stvari, zato što mislim da su te stare paranormalne meni mnogo jezivije nego iskreno se nešto ono... Zašto to nekako ne možete da utičete na to i da se zaštitite od toga? Znate, ako se plašite da će neko da vam upadne u kuću, da će da se opljačka, možete da se zaštitite, da zaključate lepo kuću, stavite kamere, dobar ono security sistem, ali ako se radi o nečemu većem, paranormalnom, ne možete nikako da utičete na to. I ja iskreno nisam imala mnogo problema s tim, u smislu se plašim tih stvari, ali, na primjer, moja majka je uvek imala, uvek se plašila tih paranormalnih stvari, duhova i nekih takvih stvari. I da, imam jednu osobu u kući koja se plaši takvih stvari, ja nisam mnogo u tom fazonu, mislim, nisam iskreno imala neko loše iskustvo, nadam se da nikad neću da ga imam, ali volim da čujem tuđe priče na ovu temu i volim da slušam i da probam da vas posavetujem, to jest ne znam koliko ja lično mogu da vas posavetujem, ali svi ljudi koji ovde gledaju, možda neko od njih ima neki savet za vas i može da vam pomogne. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se dopao ovaj prvi deo mog serijala o paranormalnim ispovestima i nadam se da će još dosta vas da šalje ove priče. Ako želite, mogu da čitam više priča, da video bude duži. Htela sam da sad napravim predugačak video kako biste mogli da vidite otprilike kakvi će da budu ovi videi i da li vam se ovo dopada, da li bi se nešto da promenim, možda da neko drugačije ovo radim. U svakom slučaju, ja bih htela da čitam ove priče, mislim da je tako lakše i za mene i za vas i da prosto želim da iznesem onako priču kako je neko ispričao, ne da vam kao prepričam, jer meni je zanimljivije da čitam, pogotovo ako neko lepo napiše priču, može mnogo lepo da zvuči kada se priča. Ali ne znam, ako želite mogu da ubacim više priča, da bude duži video ili možda da bude kraći video ili ne znam šta god budete želeli. Zopravo je video, bez njega lajkujte, subscribe se na moj kanal, ako već to radi ili uključite aplikaciju, dugno da se izobrašenje za svaki moj novi video. Šaljite mailove na paranormalne ispovesti 101@gmail.com, imate dole u opisu tačan mail, šaljite vaš mail. A mi se vidimo u mom sledećem videu. Ćao!